umetnik nam svojom rukom može dočarati istinu. Životi svetitelja su umetnička dela samoga Gospoda Isusa Hrista. Svetitelji i jesu Hristova ikona na zemlji. Sveti Nikola. Sveti Nikola se rodio u gradu Patari, u oblasti Mira Likijska. Njegovi roditelji Teofan i Nona vaspitali su ga u blagočestivoj hrišćanskoj veri. On se još u mladosti razgoreo pobožnim duhom i želeo da postane sveštenik. Posle smrti roditelja razdijelio je sve imanje potrebitima i posvetio se čovekoljublju. Na taj način su, moj oče Nikola, oni dospeli u siromaštvo i sada otac misli da proda svoje kćeri u robinje kako bi mogao ostale da izdržava. Dobro. Dobro je što si mi rekao. Idi u miru. Zdrav da si, oče Nikola. Hristos neka je posredi nas. Bože, šta da radim? Ne mogu tako da ih ostavim, mislio on u sebi. Razmišljao je dugo i dosetio se na koji način može da im pomogne. Važno je da me ne primete. Nikola se trudio da niko ne sazna za njegova dobra dela, zato što to Bog najviše voli kada se čini u tajnosti. Šta je ovo? Kom je to ostavio? Zlato! Pravo zlato! Bože, odakle ovo? Ovo je dovoljno da mogu da udam sve svoje kćeri. Oče Nikola, velika rado se desila. Kaži, onaj čovek rešio je da jednu od svojih kćeri uda. Slušaj kako se desilo. Ne zna ni on sam kako, ali bilo je ovako. I tako ti kažem, oče, desilo se čudo. O, neka si blagosloven, neka te Hristos blagoslovi što si mi doneo takvu divnu vest. Dragi moji oče i majko, trudim se da vaše nasljeđe upotrebim u najbolju svrhu, da proslavim Gospoda Hrista i pomognem ljudima u nevolji. Učinit ću to opet, neka uda i sledeću ćerku. I tako je Nikola i drugi put noću došao na prozorče i ostavio zavežljaj sa zlatnicima. Ukoliko se ovo dogodi treći put, ma ne, znam, neću da spavam sledeću noć. Da, evo ga, čuo sam. Oče Nikola,
Pa to si ti. Da, ja sam, ali nemoj da razglašavaš. Ali zašto? Zašto, oče? Ne govori nikome. Molim te. Mnogo sam ti zahvalan, oče. Hvala ti na svemu. Pomogao si mi da se sačuvam od velike sramote. Gospod Hristos te je spasao, dragi. Ustani, idi u miru i moli se za sve nas. Gospod nas sve prima, ne brini se. To što si loše mislio, ne znači da si i pogrešio. Hvala ti, oče, mnogo sam ti zahvalan. Ne znam što da ti kažem, oprosti mi, molim te, i hvala ti. Hvala ti puno. Gospoda te blagoslovi, dragi moj, idi u miru i živi svoj život. Oče, ja želim da postanem kao i ti. Želim da činim dobro ljudima. Jednom prilikom, Sveti Nikola je plovio brodom zajedno sa još nekim moreplovcima. Oni nisu nešto bili posebno verujući, a i pričali su svašta između sebe. Kapetane! Kapetane! Nikola nam je rekao da se približava neka nevolja. Ma, pusti ti Nikolu, mi smo pošli po dobrom vremenu i nema nikakvih prognoza na vidiku da će biti loše. Šta on to tamo umišlja da nešto više zna od nas? Međutim, Nikola se sve vreme molio. Osećao je nešto. Oče Nikola, pomoli se za nas, propadamo. Tada je Nikola usmerio celo svoje biće ka Gospodu Hristu, pomolio se od sve duše i nevreme se utišalo. Svi smo živi i zdravi. Slava Bogu, slava Bogu. Slava Bogu, evo ga, i on je oživeo. Slava Bogu.